Sad ću da vam pokažem kako ću da čistim vosak sa ove, ne znam koliko vidite, uopšte ne moram pomeram ovu kameru. Evo, sad se kao vidi. Znači, ko me zna, zna da ja se kunem u špahlu. Probala sam nožem, znači sve se živo ove, grebe, a evo špahlom kako se to lepo skide. Sad bilo bi dobro da ja to malo zagrejem, onda bi se to lakše skinulo peglom, ali ove, nešto nisam za to danas. Evo sad ćemo da provamo ovim. Nadam se da vidite kako se to lepo skide. Znači ne grebete, špahla se drži ovako, stavi se prst ovde, tako da ona može da vibrira da ne bi grebao. Znači sad ću da skinem ovo sve. Želim noktem, želim da bude lepo i čisto. Sam uzela pastu za zube i teflon sunđer. Sad ću pastu da stavim na sunđer. I da s njom natrljam. Odstajalo je koliko 10 minuta dok sam je tamo nešto radila i sad ćemo da vidimo hoće li da pobeli, to je da zasija paste, trebalo bi. Onda mi ovaj sunđer nije baš najbolji sad u ovom trenutku, probam i sa ovim drugim, vidjet ćemo da li se skinu vosak, trebao bi da jeste. Tako kažu. Zategnem ovo jer se nešto skroz rasturilo, a to je sosma mi je slava. Ja slavim veliku gospodinu sebi za zdravlje. Ja očujete, deca u napolju deru se kao luda. Vidite kako tamo gde imam voska još uvek je, ovaj, pokazuju se fleke. Što da onda skinem još malo. Kao što vidite, pasta za zube ne nagriza uopšte ovu, ovaj vosak. Ja sam imala neki sistem kako sam to skinula, a sve to totalno zaboravila. Pretpostavljam da sam ga zagrijala. To bi mogla i sad da uradim. Sad ćemo da probam. Sad ću da skinem ovo i da probam. Čekajte. Idemo dalje. Sistem broj 2 da probam. Znači, uzela sam upajač. Sad ću da zagrijem ovo gdje ima voska. I da skinem sa ovim papirom. Ako uopšte vidite papir. Nemoj se. Ovo bi trebalo da bude najbolji sistem, ali sad ću vidjeti. Mogu da se izgorim uspred. Evo, skida se. Najidealniji način ovaj
sa paljenjem, mada je malo naporno, ono kao treba pališ 100 puta. A zbog toga sam ga špahom skinula, onaj višak što sam mogla da skinem. Ajde, ima još nekde. Nešto mi se lepi pod prstima, ali ne vidim uopšte da... Niti kad prođem noktom nema, evo, nema ništa kad prođem noktom. E sad ću ponovo da ga namažem samo pastom za zube. Da ga, da probam da ga izglancamo kako treba. Koliko sam skinula prljavštine, ko zna koliko ću još da skinem, mislim, strašno. Nemam pojma šta vidite, šta ne vidite, sad ću probam dalje. Evo, tako reći, faza broj 3. Znači, stavljam pastu, razmišljam da stavim da razmažem ovu pastu samo nečim suvim. Gdje imam neki, evo, na primjer, soj. Samo da je razmažem, da ona malo odstoji, da je ne kosi mnogo. Ovdje se malo sad natrpala. Skinem ovaj višak. Da namažem cijelo ovo. Tako me nervira ovo što je ovako crno, da je to strašno. Ali sad će dati Bog da ga očistim. Pa valjda, bar za slavu mogu da ga očistim. Mislim, uz Božju pomoć. Što ja preko cele godine palim ove sveće, ja ne znam, palite vi, ja palim. Ja to da namažem pastom lepo, da to malo odstoji, onda samo da skinem, to je da ga isperem, jer ako skidam samo s papirom, onda to ne bi valjalo. Mislim da bi se vrlo brzo ponovo uhvatila ova patina, kako se to kaže. Evo ga, malo po malo ide prema zlatnom, a? I ne vidite baš dobro, zato što je meni i kamera isto, svetlo mi je. Hajde da provam da promenim to, čekajte. Ovo bi sad trebalo da bude bolji ugao, a? Trebalo bi da bolje vidite da, to malo, da se to skida. Sad ću s ovim... Ne bih ja sada ga ostavljam tu da to stoji sad 15 dana, jer ja nemam baš mnogo vremena da to stoji. Imam milion drugih stvari koje treba da radim. Ali evo, nekako da vam pokažem, skida se ovo nešto. Vidjet ćemo rezultat na kraju. Da će uspjeti ili neće uspjeti, nadam se da hoće. Skinemo ove neke crne fleke, brate. Sad se mi fleki, mi ne liče na vosak, ni malo. Vjerojatno postojite neka sredstva koja te može se skine, ali za nas koji smo alergični, mislim, ne može nikako ništa drugo osim ovako nečega što ne guši baš toliko. Meni ovo deluje kao da se sija, ne znam ovi koliko vi možete da vidite. Ovako stavim, čekajte. Ne znam gdje da ga stavim da bi vi vidjeli. Ups. Sija se, a? Sija. Samo još malo da ga doradim. I sad bi trebalo da ga isperem, jer ovo nema smisla da... Sve što se ne ispere, sve se vrlo brzo zaprlja. Mislim, ne bih baš da mi se to isprlja brzinom svetla. Isperim, pa ću vidim što sam uopšte uradila. Koliko sam uspela, koliko nisam, nadam se da vidjet ću da ga ispiram. Nego za ispiranje bolje ne za neku krpu. Ja sam se smijala mojoj majici i stalno je kritikovala što je prala sudove krpom. A onda dođe moj bivši iz Kanade i traži mi krpu da pere sudove. I apsolutno je čovjek u pravu i moja majka. Jer sunđer ne može da uđe u one delove sitne kao što može krpa. Tako da, evo se s tim sunđerom i ispiram pola sata s krpom bi to isprlo za 6 sekundi. Sada mislim da je poenta kad se ovo završi da se dobro da se dobro osuši.
Postoji glasan. Ustav, moja komšnica juče ima neko srebrno nešto, pa je neko jabuko srebrno, ali to se pasti iz dube srebrno. I blista se lepo. Evo ja danas ovo. Ok. Sad ću da uzem moju magičnu krpu, to je lepo. Jednom ću vam postaviti video kako se upotrebljava magična krpa, pošto nemojte pogrešno shvatiti, ali većina ljudi stvarno ne zna kako se koristi magična krpa. Evo sad ću da vam jedan deo pokažem. Znači, nikakvi deterđenti, ništa, samo se iscedi, da joj dušu iscedite, da bude skoro suva. I sav višak ove prljavštine koju ima, ona će da upije. Ovdje ima nekih crnih fleka, a ovo me tako nervira što se vrti, to mora se zategne. Nema veze, to ću da zategnem kad završim se. Dobro osušim ovo da ne ostaju fleke. Evo, ovdje mi je ostalo parče voska, ali to nije tako strašno, to ću da očistim. Ali vidite, lepo je ovaj, sije se, a? Pokušat ću da napravim neku fotografiju bolju, da možete da vidite kako se to lepo sija. Znači, prvi deo je bila špahla. Sad neću da računam ono prvo mazanje pastom za zube, jer očigledno ono nije imalo nikakve vajde. Ostatak voska koji ostane upaljačem ili nekom lampom, ako imate purinsku ili kakvu god, da zagrete i obrišete sa ovim, sa ubrusima. Na kraju dobro isperete i ovdje je ostalo još malo žuto, nema veze, to ću da sredim. I evo, sad ću da prvo stavim negdje na svetlo da možete da vidite, da mogu da vam pokažem da je opran. Evo ako. Vidite kako se sija sve. Super, je da? Uspjela sam nekako. Ok. Nadam se da će ovo da vam pomogu. Ćao!